Već je 19. Ja sam se onda prešla. Puno, blizu sam 90. Sad već tako brojim. Daj se javi, to sigurno mama zove. Molim? Jer je ručak gotova. Vi ste dobro? Jesam, Jeste hvala. vi tu iz Zagreba? Jesam, ja na Kvatriću sam. Niste rodom ste baš da. Zagrebu? Da. Ja. Svima sve svuda. Ja sam bilo puno braće, znate. To na selu, kako to onda poslije su se nekud otišao. Onda ja sam otišla u Osijek, tam sam bila 3,5 godine, a onda smo došli svima u Zagreb i tako. Dragec je otišao u Ameriku sa svojima i tam su oni. Zvao me Dragec, jer ja tu nisam htjela ići. Pa trebalo doma raditi. Slavica je išla i Štefa je išla. Zvonko je otišao poslije kad je rad završil, onda je otišao u Varaždin, tam je zanat izučen i onda je došao doma i onda je otišao v Rijeku. Tam je radio. Tak ti. I onda poslije opet išao, onda se još nije moglo iti tako kako se sad ide. Onda se je bježalo preko granice, onda je išao pa su ga primili. Onda je bil godinu dana u zatvoru, onda je došao doma, onda je natrag pobjegao. Tako je on otišao tamo. A Dragec je išao normalno, treba neko garantirati za tebe, nije onda još tako bilo kak je sada, znaš. Onda je Zvonko odonut gartire kad je Dragec došao. Zvonko je bil najstariji i Miško pokojni. On je bil 23. godište. Jesam ti rekla da sam vidjela sad grob na ljeto, išla sam u Rijeku. Jesi bila u Rijeki? Pokazat ću ti sliku. Nije teško naći. Baš mi je drago. Da. A s kim si se najviše družila? Doma? S Motikom i s Motikom. Znaš da tam trebalo raditi. Čuj, nemoj me pitati. Kak ja tebi mogu pripovedati? Svako je imao zadatak. Još su zipki bili, pa svaki je bio zaduženi kaj je morala raditi. Drač brati po polju, svinjama nositi, kravama nositi. Sve se je to radilo. Jedan svinje hrani, drugi po polju drač bere pa nosi doma. V korpi na glavi. Pa smo u šumu išli, pa onoga granja dole navrati po cijeli pušenj napraviti, pa isto tako nase narivaš pa nosiš doma i takve stvari. Koji bude koruznice nasekat za blago, ona, znaš, koruzovina. To se sve doma vozilo, to nije tak na polju podvaraju kak sad. Sve se je to doma dovozilo. I onda ko bu seke tu koruznicu, kaj se veče štalu nameće kravama i konjima da jedaju takve stvari. Dlake od kukuruza smo pušili. Strašno. Je li to bilo fino? A jako. Glavno da smo radili nešto. Čuj, mi smo doma ostali sami i kaj buš. Pa čuj, imali smo polje, vrt veliki, puni dvor kokoši, ono je se došlo na prak i dugo još sam imala dok sam ja tam došla kokoši. Onda sam poslije Klaru zamolila da je potamanila, dokle nisam ja došla, dok je Micika umrla. Da ona bila 3 mjeseca u bolnici, onda je tam umrla, onda je trebalo likvidirati. Kad je ona umrla? Koliko je imala godina? 50. Jer naša kuća onda nije bilo tako kak je sada. Onda je bilo tako produljeno, bilo je soba od ulice i tam, tako kak je sad predsoblje, tako je isto bil jedan mali ganjček. Isti takvi je raspored bil, samo kaj je sad veliki. I jedna soba je više. Kako vam je pod bio? Zemljeni.
To je trebalo Je, čistiti stalno. je, kak je to gad. Onda po zimi, kad je znal jako veliki snijeg biti, velim, tak ti je isto kuća bilo, samo kad je bila jedna soba od ulice. I onda sad je kuhinja, sam je isto bila kuhinja, tu se na dvor gledalo. I sad je predsoblje veliko, a onda je bil mali ganček, samo kad su se vrata. Mislim, isti je raspored, tu gdje je sad sobica, tam k Novačkima kad gledao, tam je bila čisto mala prostorijica. I prozor tam i tako. Isti raspored kak je i bil. Onda smo imali onaj stol kaj se razvlači, kaj se nutra je krevet bil. Onda večer smo ga razvukli i nutra smo spali neki. Neki tam v krevetu negdje. Ovi koji su u stolu spali, te su bili tu, a mi drugi sobi. Koliko vas je na jednom krevetu bilo? 5. Prvo ti je bilo tu kak je sad kuća, do kraja, onda ti je tu gdje je komora, znaš, komoru. Tu ti je bilo štala, znaš, gdje su blago bilo. I onda odmah tam je gnoj bilo. To je sad poslije štala napravljena, nisam ja bila dok se štala delala, Dragec je to radio. I sad je to drugčije. Kružnjak je bi tamo na dvoru, a onda ga je tu prenesel gdje je sada. I onda je izbil te zahte. I tako odam. I dobro je. Dobro je i to kak smo imali. Mi to znamo. Imali smo mi konje uvijek. Najprvo smo jednoga konja imali s susjedom, je to tata ispregali, još sam ja mala bila onda. Onda je tata bio u vojski, ono, prvi, drugi, kako bi ti rekla, prvo 30. onda je došel doma, prvo rata drugoga, onda je došel doma, onda više nije išao. Onda se poslije skrival dok je bil pravi rat, ovo, drugi svjetski. Bunker smo napravili u dvorištu, tamo bila velika kamara slame, tako da smo se malo zaštitili i drva navozili okolo klade, jer se onda drva, šume klada vozili i to smo pilili i kurili, ne. A tata je isto pobjegao papuk. Tako da, jer muške su pobirali, trebalo je iti. Borit se. A od Šlajza se je pucalo, tam su bili partizani, a ovdje su bili u selu Švabe. Znaš ti kak je bilo rat? Još se sad sjećam kak je jedan onda poginut tam od Šlajza i onda su ga dopeljali tam u Jurišev dvor, znaš koji su Juriš, to ona kuća pred nama. Tak su se plakali, kamaratka, put, puno toga sam zapamtila. Mi smo isto dok se je pucalo otišlo k Jurišima jer je njihova kuća bila najjača pa nas je puno tam bilo, znaš, svi susjedi okolo smo tam bili. I po podu smo pometali i spali i tak ti je to bilo. A kad su došli Švabi onda noć je bila pola noći, a mi svi, a za njih su strašno bilo, su od njih napravili da samo koljeju, znaš. I ja sam mislila, sad nas budu samo pikali kak smo dole ležali, a baka, moja mama s manjima, Katica bila onda najmlađa. I kuma, od kuma. I one smo na krevetima spali, a bila još jedna velika soba, ali svi smo spali, a nam su dole napravile. Kad su došli Švabe v noć, ja sam mislila kak su je navikali, kakvi su, sad nas budu samo pikali. Niš nam nisu, još su nam dali i čokolade, samo smo mi morali, zapravo mama je morala ići doma jer su i k nama došli, v našu kuću.
Oni su si stane iskali gdje su, znaš. Onda je išla mama, ali nije išla sama, išla sam i ja i Štefa doma. A to smo mi nije po ulici hodali, tam smo lesicu imali na plotu i to smo tako hodali. A čuj, život je bilo, trebalo to hraniti. Konji su bili, krave su bile, svinje, sve je to trebalo raditi. A znaš kak, nije se žito vršilo, kamara u dvoru, tam je od susjeda pogodilo ju, pak to smrdi, kak to dugo gori, a klas je, ne? Joj, svašta je bilo. A kak je tvoja mama sve to sa 9 djece? Je kak. Nisu ti onda jako tako kak se to sad pazi. Dala mu je jesti, dala ga u zipku i spavat. Onda ko je bil veći, bili zaduženi da ga pazi. Svaki. Tak sam ja, tak Štefa nije puno. Ona to zbjegavala, ali ja sam puno je pazila. Jel te ljutila Štefa? Štefa bila zločesta. Štela se tuči, štela gazda biti. Šta ti je s obrvama napravila? A, joj, to me načupala, to silu. To mi je sve počupalo. I to bez milosti. Sa čim? S klješticama. Pa nije bilo onda to svega kako to sada ima. Bilo zločesto. Jeste se stigli puno igrati? Jesmo. Još smo se i igrali, da. Ali od doma smo se igrali i onda smo i prek puta tamo smo se otišli skrivati. I onda smo morali tražiti ko najde i tak smo se igrali. Karte smo si radili dok su se cipeli kakvi kupili, onda smo si s te kutije napravili karte i onda smo se kartali. Šustera ništa drugo nismo znali. Ništa drugo znali. Kad smo se zakapali, pa svašta smo probali. Je, onda smo deli si malo nešto na glavu i zatrpali su nas drugi. Jedan čas si morao pod zemljom biti. Ne mre se pod zemljom dugo biti. A čim ste prekrili lice? Skrp. Je bilo onda najlona kak sad ima. Ni vrećic, kakva vrećica. Je li to bila duboka rupa ili samo mala? Ne, tam da si unutra stali da te zagrebe, grob smo napravili. Svašta smo se igrali. Je li to opasno bilo? Pa baš nije bilo pametno. Gore su slike, trebaš jedan put gledati pa bu znalo ko je ko. Čekaj da se riješim tehničkih smetnji. Ne, to na stolu. Tu sjedim, onda čitam malo pa. Je, pa bili smo puno put u Zvonimirovcu i kad je Kirvaj bili onda su otišli tamo na Karašicu k mostu i pustili su Štefa nek ide plivati. Nisu normalni, a tam je tako velika voda. Kopali smo vrt, to veće, dok je Micika došla doma. I onda je vide kak ja kopam, onda je zel motiku i on je kopao. I onda koruzu posjeka se okolo, takve stvari. 10.7. smo u Osijek otišli i tamo smo bili još 3 godine i onda smo se sin doselili. Mama isto se rodila u Osijeku? Babica je rekla nek bu nedelja je bila, tako je i ostalo. Imali smo goste i ponudili smo rakiju. I oni su otišli, a mi smo ju pratili vana, a ona je, to je još sad ta klupa, da.
bilo tu, ćošak se je bil, znaš. A ona lijepo to ostalo na stolu, gdje sam si ja mislila. Ja isto otišla van, a ona si natače rakiju i pije. Uglavnom pila je. Pila je. Mi smo Hrvati. Tu je došao deda, kupili je gradilište, na Golo smo došli. Kupili je ciglu i tu ti je, gdje je sad šupa, tu ti je napravi stupove od cigle i okolo smo nametali kreveta i lijepo smo unutra spali dok nismo ovdje malo napravili. I tu smo radili. I onda kad smo tu napravili i pokrili, i prvu onu sobu je zbetonirali dole, već se moglo naseliti, to je bilo Bog Bogova. Onda smo nije imeli još vode doma dok to. Tu na ćošku malo gore druga kuća, druga. Tam je bila pumpa vani, to se trebalo, za cijelu hižu sam vodu nanosila, pa sam i štjev s menom stilu isto v kantici nosim. Pa večer škaf, lonec ili kaj je bilo, koliko sam mogla stići na glavu i v bačvu nanosila vode kaj smo imali drugi dan kaj za delati dok je stari s posla došao kaj smo zidali. Sve smo sami delali. 65. sam počela raditi. Onda su već bili veći, slušali su i onda su mogli ostajati sami doma. Ja sam radila u Zavodu za transfuziju. Sam dobila posao i ja sam morala ići raditi, a kako bi živjeli? Jednom plaćom se nije moglo ni onda živjeti. A da se je i moglo. Jer onda su ti hodali u Njemačku da si auto kupio. I onda kaj je zaradio, to je auto kupio. Bil je Volkswagen Karavan. Znaš? Novog ga je kupio. Onda nije bilo vrtića. Poslije sam ja hodala raditi, onda su ti v grad nekam nosili djecu. O, kako se to plakalo po tramvaju, joj, jutro v 5 ur, kaj ti misliš malu djecu nositi. Tako. Teško bilo. Oni su nije išli vrtić. Ona je pazila i na Štefa, jer Štef je imao partiju, onda ih nije pustila v kuću, ona je zaključala vrata i ona je unutra sama bila, nije je pustila unutra, gazdarica je bila. Koliko je godina imala? 5? No. Ona bi se požalila, mama, da se neće s njom igrati. Onda se ni štela ni Jasna, jer se Jasna, tu smo već došli. Ta Jasna je tu druga kuća. Ona je bila s te kuće i bila stara kak i Štjev, pa nisu se oni onda s njom šteli igrati. Onda je pošla u školu, onda si je našla prijateljicu. Tu gore pri potoku, to smo zvali potok, tu gdje se ide prema, idemo popreko. I onda je kaj sam štela reći, no onda si je tam našla prijateljicu, onda je hodala tamo. Onda sam rekla tati i mami od te prijateljice da ju nek ne zadržavaju večer, ne bu išlo dijete samo doma, ne, a ja sam na poslu. I onda su rekli da se nek niš ne bojim, da će ju on dopelja svaki put. I on je dopelja doma striček, nije onda auto bilo. Da se sve išlo ovako. A on se svojim dečkima tu s Dubravkom, Mićom i oni su bili onda glavna klapa. Onda tam na ćošku su bili 2 i imali su društvo. Onda dok su si tu na Štenge seli, onda su se kartali. Nije ih je ona unutra pustila. Tako je to bilo. I samo znam da je i seka već bilo veća i onda su ti hodali koji su već imali tu, tam je nema bake žive koja je umrla, tam su k njoj hodili.
gledati koje ima, znaš. Onda meni to dojadilo, on rekao kaj bi hodali oko susedov, onda sam mogla već kredit dići, izdigla sam kredit i onda sam im kupila televizor da budu doma, da mi ne hodili, jer sam bila jako protiv da se hoda po tuđim kućama. A od kraja moraš kak moraš, nije bilo u boji onda ništa. Mama je išla radit dok je s 19 godina, ne? S čim je završila srednju školu, odmah išla raditi. Onda zato sam ja išla onda v penziju, a ja sam čekala dok bom imela godine kad bom mogla ići. Tako da sam već zaboravila kad sam otišla. 87. ja sam valjda išla v penziju. Onda sam ja Josipa i Miru. Svaki dan sam tam išla, kaj sam ih čuvala. Pa oni su još mali bili, pa ne mreju mi ih nositi. Nije onda auto bilo. Nije to samo tak bilo. Sve posud sam onda išla dok sam bila počela iti v penziju i onda sam sve posud s njima išla. Onda su bili moji. Rekao budem reći njih pazila i tako su onda moji bili. Onda sam ja svaki dan otud išla tam. Oni su, tata i mama su išli raditi, ja sam išla tamo. Bili smo dole, a deda gore. Već je baka bila umrla. Deda i baka, oni tam dok su bili, oni su vas samo plašili. Drugo su nije znali nego plašili, ja sam to vidjela kaj se dela i onda sam rekla da nek mi nosi Josip. Jer su plašili. Vidite kak je bil Josip strahu, pa on sjenu nije smel vidjeti veče, on je tam ležal, a i onda ja pravim po ganjku, on sjenu vidi, nije ni mene videl. I bilje jako se bojal. On nije htel ići, on je bi strah u vodi, ga deda zel pa ga podurno, naš. I onda se dijete spašilo. Onda je bilo jako strah, onda sam ga jedva nazi djela k sebi, on se stisnuo do mene, da se ne, onda sam mu ja govorila nemoj, ne bom te ja. I tako sam ga natrag privikla kaj je štel vodu ići. A nije baš bil zapaziti djecu, pa znaš i sam. Ti hoćeš njimiti, on ti ne pustite. Tu si već velika bila, dok tu je voda gdje je počeo hodati. Da, došla si do ove ulice tamo. I on te skroz tera, ja sam gledala. Onda sam išla po tebe. Kaj boš išla tamo s njim? Gluposti. Pa ne te ni pustil. Samo si se ti nije dala. Tako ti je to. Isuse, kaj smo se onda nasmijali, onda je ujon im donesel z Rusije autić koji se navino i onda su ga puščali, on ti je po zidu gore išao taj autić. Znaš, jako su se lijepo dečki s tim igrali. A tu je bila Slavica, Skule i Srećko. I vi tu su se igrali tu i lijepo ste se igrali. To me puno pitaš, a ti to snimaš? Ajde, beži, molim te. Onda sam išla, tu v Maksimiru se pucalo, a onda večer trebam idem doma, znaš. I onda idem. Onda dojdem do crkve tam, onda se jako pucalo, onda smo svi bežali keše po ulici v crkvu. No dok je malo stalo, onda sam išla doma. Jer nisam ja htjela tam spati. I opet jutro. I ovo na novo. I tako smo po onim ulicama sam nas vodila i šetali smo. Onda sam vas, onda sam svaki dan išla jutro tamo i bila sam skroz dok nisu došli doma. A rat je bil, pucalo se je. I ništa, hvala Bogu da sam tako delala. Nisam imela ni vremena misliti. Sve sam vas spasila. Fut sam gledala i jedan put sam ga vidjela kako sedi v jednom mjestu.
Drugo nisam onda djelovala, samo sam gledala. Isto si je sjedeli i fut je imala ono svoje za ribolov si je spremao. Potpuno je onda sam bil tamo. I tam ga je i pogodilo onda. Ali to nisam vidjela. Da, to sam vidjela, da. Ali nisam vidjela da ga je pogodilo, ali sam znala da je to on. Točno sam znala. Jer su se na vijestima govorili gdje se kaj dogodilo. Znaš? Da, onda sam znala. A on veli meni da nije uopće v nesvijest pal i da zna točno dok su ga tu vozili. Tamo su mu to malo zakrpali, v Brodu je to bilo. I onda su ga Simu poslali v Zagreb. Bila sam na misi i idem s crkve van i jedna mi ženska veli, njena čerka je djelovala tam, da misli da je Štef nastradao, ona nije znala, još nije ni poznala to dete, ne. I tako sam ja onaj dan to doznala. Onu večer i onda sam jutro odmah išla u bolnicu i pitala sam i onda sam je zamolila da me nek malo pusti, ali sam ja došla u sobu i rekao ne bom ja dugo samo da vidim i nije mogu niš govoriti jer je grkljan ga je pogodilo i to sve trbuh. Sav je on bio razrezan i crijeva su mu bila, pa viš da je ono sad nije dugo kad je završio u bolnici, isto mu se je to pojavilo. I tako je onda, tak sam ti doznala. Mislim da dojem u bolnicu ja bi ti pokazala gdje je ležao, kaj sam ga mogla s hodnika vidjeti na krevet. Ovo kako dojdeš nutra, pa onda ona strana tamo kaj je i to se točno vidjelo na taj hodnik gdje se ide. Krevet je bilo staklo, a to se je staklo nutra. I onda sam ga vidjela, tako da nisam više prosila da me pustio, nisam štjela smetati, moraš imati nekakvog osjećaja. Jer ja sam onda došla nutra, ali on nije mogao govoriti. Ali glavno da sam ga vidjela. Tak ti. I onda dok je došao doma, onda je još dugo ležao. Onda je tam, da ne ide gore, onda je tam na jednom kauču sam mu složila, evo je malo za ležati. Onda je rekao da kaj ne bu sam da ide Sim. Tako sam onda toga rastegnula i kaj si je tu ležao. Jer nije mogli još hodati. A gdje je dječec? Gleda crtić. On je sad gospon čovjek. Nemaš brigaš njima. Tako smo se mi tam po onoj Donjoj Dubravi, onda smo znala otići k mojoj prijateljici s kojom sam radila, ona onda isto bila v penziji. Onda sam tam znala s tobom otići. Onda dok je tata došao, onda je išao po ulicama, nas je iskal, bismo onda dok je došao, a ja nisam te štjela nositi, rekao onda se ne bomo više šetale. Onda se bo štjela nositi, pa ne mrem ja. Nisam te nikad štjela nositi, jer ne smije se djecu nositi, oni odmah hoće, to nim je lijepo onda. I tako onda je išao tata tražit mene i tebe i odmah te je uzel i nosite. Pa nisi onda štjela, tak si se onda i meni davala, a rekao nema ništa. Dosta da hodam s tobom, nikad bi te još nosila. Zato se idem šetat da se prošećete. A mogli ste jako ići. Lijepo. Jura, ovaj Torjak njemački. Ja, pa i njega sam čuvala od maljena i onda... Jer to ga Štef tam dopela dok smo išli, kad ga nismo ostavili. Onda je bi s nama tamo. Jer smo puno put išli. Onda već nije bilo ni micike, ni... Onda smo tam delali tratovar, čistili, dvor kosili i takve stvari. Išao je sused, a ja sam znala da bu jer pasti pozna ko je zločesti, a ti sused je zločesti.
Ja sam zvala brže Štefa van. Rekao, na glavu mu uskoči. Bome je dolete, Štef nutra je bil i doleteli van. Pa spet sam moraš lijepo. Ide kraj tebe, kak je sad onaj, pa ne skače po meni, samo dok dojdem dok je jako radostan, onda isto skače jako. Ali poslije više niš ne skače, tak i ovo je sad dok dojdem. Jer spet se moraš voljeti, hoćeš ili nećeš. A, da, pa to ja sve znam, samo ko bi se to sve sjetil.